Ljudica ovdje pomoli, jebate. Kaj je kuja, pa kaj misliš kuja, evo sam. Gledi, tebi kaj imam. Dobro, to je vezan sam bombaloža, čekaj još malo, jebate. Ja, šti mila, rožonje. Tu su bile naprije raketne topornjače, a evo lako na oružanje, hladno oružje za pješanje i za to. Kakvi western film je gledio ovo, on veli, ono Gary Cooper, Terence Hill, Jackie Chan, potegni. Ja potegni, levo, de, opa, to te ja pitam, potegni. To va, idem gori za gulice, imam to ono puni, joj. Ovo moram tu dedem. Tu sam jedan čepa, sam gubljen, ja ne, ali ima veze, onda je ono, naša rucina, od koruze, to drži, namaže zlujem i udri. Jebate, šarana infuzija skoro završi zbog utakmice. Skoro, a ta infuzija, znaš, to ide kao po kap, to kad biš bolnici, to bez veze. Ja bom složio ovo, znaš, ovo tešku artiljeriju, nekakvi kap po kap, to bo išlo gemišt po gemišt, po dva deci mam dere nutri, direktno ide razmeće želuček nutri, dere. Rešili smo ih, a napeto je bilo, normabele, sam je doma one velike, kak CD od Jasmina Stavrosa. Tak je bi velike kad sam si ga mora ribat kak jabuka. Strči ko mi je jedva zdržalo, skoro sam poludio. A jesmo ih naružili. Totalno predinfarktno stanje je bilo. Musa. Desi striček Musa da ti deće zda pusu. Desi. Boga ti ove Norvežane. Lepo ste ih zajebali. Svaka vam čast. Ove Norvežane su mislili da Musa niti ne postoji. Da uopće nema. Zadnji put su Musu vidjeli jebate. Dok je još Manolić išao u vrtić. I normalno opustili su se ovdje došao nutri, 3 sekunde pred kraj gol, opaca. To ti je isto, razmiš me. To ti je isto kak da bi Dišav Gorica neka bi dela u kokleti i onda te stisne strat, me razmiš. I onda vidiš kam boš iša strat, a susjedi već ne bi tri tjana u Goricama i nikdo ga nema, razmiš. I onda ideš susjed do strat, vtrs je. I onda te vrat bodala dojde baš 5 sekundi. I onda zeme bo zubače i onda te pokič mi dobro hrgeste kak majmona. To ti je isto tako, nigdje ga je ne bilo, njam pot je došao. Dok je najmenje im ga trebalo. Ali svaka čast, lepo si im žabecu namaza, lepo. A i te golman isto. Jesi me nasekira pizdati, strina. Cijelu utakmicu tak, nikud, nika mi onda na kraju macan skine 27 mirce. Frajer je tak levko skinuo 20 metce, leže nego kad bom ja zutra susredi Slavi skinuo pumpergače. Leže nego ja. A ti Karačić pa kaja. Pa kaja. A si se lepo znafula šćera. U životu si se tak ne znafula kak šćera. Đurđica, prosim te, gemište kam je na toči, se sam se rasuši jebate. Se sam se rasuši, mravneš, se jebate. Norvežani, kada vam volim. Imate toga sako se nas, buši nas je kako ono staro konto, znaš, imaš konto dok mi koji kurimo sirutinje na drva, imaš jedno konto i kam pepelom, sipaš, razmiš me, i onda ako se zajebaš, ako je ta konto ne plehnata, nego sipaš pepela skup za onim željavkama v plastičnu kontu, e on je nas tak zbuši kako ta konta posle zgledi, razmiš me, ali ne moći reći dobar si igrač, boš ti potpisat tu za nas, boš ti igra, ne igra, viš kako sam si lepoga partneka nabavi, Štefina, kaj boš rekao, gdje boš ti tamo ga nabavio, Đurđa, prosim te, non ga mišta, rasuši sam se, prosim te. Te naši rukometaši, pa to je nenormalno. To svaki drugi dan se igra, svaki drugi dan. I kaj moraš svaki drugi dan? Moraš biti pijan, jabata, učeš, nećeš. Pa kaj bom pi? Pa nemam valjda pit se devitu. Jetrica moja droga, prosim te, zdrži. Još drži samo finale. Samo su mi okviri od jetri ostali, samo okviri. Još mi to finale zdrži, onda te bom počasti. S dva deci gustoga sa šlagom od Marilice, e, onda boš vesela, kurač, onda bom sam jekar fiolu i ove kelje, pupčere, kaj god hoćeš, sam izdrži još zutra finale. Đužica, prosim te, daj ga mišta. Imam ja, Goricama imam vino, imam tu ambalažu prazno, ma kaj je ova ekipa, pa to je ljudi moj, of, Franc, kaj šćera bi na fešti, kad smo gledali tekmu. Te vrak bi si ovu pletenku 20 litra na vokor na kapa, te vrak koliko mora spiti, to ne normalno. I normalno, već dan dnes Gorica kaj bom pokno toči. A nemam više. Šćara sam vidio vlagu, sam doli malo na dnu nekakvi talog. Mulj je ostao, bom mulja po tege. Da bom ja pomagli s lopatom za sneg to grabi. Te vrage nutri. Dimižonke, ja znam da se bu to zmišlo. Malo bom pričekat, nek se staloži. Ovo sipamo van i to ma tre, kaj one znaju, kaj pije. To rok je utakmica dok se dobivle. Ma da ba... Sebuš popi, razmiš, sam kaj te vudri glavu.
malo bom octa unutra izmeša, ovoga jabučnoga i ne znam kao. I to ti je to, nema problema, daj džuđica, prosim te, joj poludebam, no prosim te, daj. Joj, pisam nedavno tu u Ludbregu, razmiš me. I dobio sam od pedaloša jednoga, gledaj kaj. On je reke, on je inače gastarbeiter, ili ti ga Ausländer, boga diše, zbog ovih budali od zgor, ali nema veze, diše. I donese mi je ne znam ja to ni reći, glikšvajn se veli. Koliko se ja razumijem, njemački to znači vesela svinja koja drži ruke v lampi i koja ima potkovu žutu i sedi na riti i ruznaje i ima dvo vuho. Koliko se ja razumijem. Hvala ti dječe na glikšvajnu i vidite da nam je glikšvajn donese sreću. Već smo u finalu zato. Već smo u finalu. Posebno pozdravljam. Da me poslušajte. Posebno pozdravljam ekipu Ludbrežani kaj su gore u Švedsku išli navijat. Zok i ekipa, vi dobro znate o kome govorim. Sam je jedna stvar nejasna. Kak vrogu se vi razmete gore s tim Šveđanima? Pa te švedski jezik. Pa tu još sam jedno pleme gore na Jupiteru govori i njih niko živ ne razme osim njih na Jupiteru i Alena Vitasovića. Niko živ njih više ne razme. Kako si vi naručivle te piva i to sve kaj treba, opće mi je to nejasno. Ali nema veze, pravo ste ekipa i dobre, samo da pobjede, da pobjede. Ne znam kako zdržao, još sutrašnje finale, ali nekako zdržao. Đurica, va više gimišta, neće vajdem divu, ko te jabe, idem ga, gorice bom se natoči i ekipica, čujemo se sutra, posle pobjede, normalno, posle pobjede, nego kaj, gleda okeco, okeco mi je već pomale, znaš, tak, bo nebo, ja mislim da bo zutra već onak posmeđeno, požotelo, onda bo zeleno, ma do srede sam ja kobok, do srede sam kobok. Čujemo se zutra i vidimo se. Znate da bo danas zutra. Ščera je bila betonaža bez armature. Totalno smo bili preparirani. Zutra bude s armaturom betonaža i onom debelom, čeličnom, znaš, čeberom, s temeljima i prepariranje totalno. I sam do Iberlaufa se čujemo. Hrvatsko! Hrvatsko!